Ne sanjam te, ne stižem. Kad bih te sanjao, ne bih se budio, a moram biti budan da bih na tebe mislio. Svakako ne mogu zaspati nakon tvojih reči kojima promenim značenje kad ostanem sam, pa tvoja laku noć zvuči kao: volela bih da sam pored tebe, jedva čekam da mi nešto važno kažeš, svrbe me usne, cele noći oka neću sklopiti jer znam koliko voliš da gledaš kako gledam. Tvoje čućemo se. Zapravo je: ostani još malo, ovo moraš čuti, spavat ćeš preko sutra, priznaj da voliš moj glas. Htela sam da ti kažem, u stvari možda je bolje da ćuti. Svakako znaš na šta mislim, nemoj me nagovarati, neću ti reći, stidim se. Da si rekla i lepo sanjaj, to bi značilo: priznaj da nisi mogao ni da sanjaš da postojim, da sam tvoja, da si moj, da ćeš jednog dana ili noći biti srećan, da nećeš želeti da sanjaš, da ne bi snovima pokvario javu. Napravi mi mesta, dolazim.